bakine kuhinje, pa svi koji me gledaju, dobro došli na bakin kanal. Sad je jul mesec, odnosno jun mesec. Evo, stigle su maline, pa idemo da napravimo i da iskoristimo da napravimo jedan sokić. Jedan lep, zdrav sok. Ne dira jedno, ušla je trenutno pčelica u moju kafu, ne znam da li ste vidjeli. I odletela je ovog momenta. Je malo pila, možda je ne odgovara, nije slatka, pošto pijemo gorku kafu. Da, i da vidimo gdje smo stali. Da, i znači napravit ćemo jedan lep sokić nako za bebe, kao što piju, kao što je bio od jagoda, sa malo šećera, bez konzervansa. Ovdje imamo negdje oko 7 kg. Prvo ćemo to oprati i zdrobiti. Šećer nismo još izneli, deka, šećer moramo da iznesemo. Tu ćemo ovako, stavit ćemo negdje oko 300 grama na 1 kg. Pa ćemo probati da vidimo da li je to kiselo ili slatko, ali volimo da to bude malo kiselije, znači da to bude lepo osvežavajuće. Vidjet ćemo, možda ćemo dodati i malo limuntus ili limun, ali ja sam više za limun nego za limuntus, valjda zato što mi smeta. Idemo, znači izvedit ćemo, vidite, to je pakovanje, tako su mi doneli. Pakovanje je negdje po 400 grama, juče ujutro je brano, bilo je noćas u frižderu i ništa im ne fali, zaista su evo fine. A najprije ćemo to izvaditi iz toga, u rešetku ćemo staviti pa ćemo to sve lijepo proprati. I onda u koje kakve plastične to dobro izdrobiti, procediti i zasladiti. Vidjet ćete već kako. Ostanite do kraja na bakinom kanalu da vidite proces pravljenja ovog divnog osvežavajućeg soka, ja mislim kralja sokova. Eto, to je bio početak, to je bila najava. Idemo ja i djeka sada popijemo kafu, pa na posao. Maline imaju dosta ovih koščica i one moraju da se odvoje od mesa. Može slobodno da se doda malo vode da bi se to bolje pomalo samo. Evo vidite kako se ovo sad lepo s ovim. Znači s ovim može fino da se izdvoji. Sokić. I da nam ostanu čiste semenkice. Jeste, posla ima, ali posla je zadovoljstvo, što kažu oko strane. Dobro da imamo ovako dvorište da to može fino da se radi. E sad, ne može to baš toliko baš da se iscedi, ali odlično, dobro je deka, ne treba više. Evo, znači sad smo to procedili kroz jednom, sad ćemo morati još jednom. Ovo više nema. Gotovo. Što kaže, uzeli smo mu dušu. Sad ćemo procediti još jednom kroz ovu cediljku, znači da isperemo sad to sve fino. I da se kroz cediljku još jednom procedi ako neka koščica pala u ovu šerpu. Da, sad ćemo da procedimo, znači, da vidimo ako je ostala neka semenkica. Znači, sipali smo 5 litara. Više pena. Otprilike 7 litara će biti. Sedio. Prilično je gust, pa ćemo dodati malo vode u to, bar jedno pola litra. Tako. Evo deka sad sipa u flaše. Znači, nećemo ništa kuvati. Dobro smo šećer izmiješali i stopio se. Ovo će sad ići na pasterizaciju. Sve ono što nam nestane.
Znači, zatvorit ćemo dobro sa zatvaračima. Tako. Super. Idemo sa drugom. Kažem, sve ono što ne stane u ovakve flašice, najbolje da imate takve flašice, zaista. Stavit ćemo u plastične i u zamrzivač, pa se to odmrzne fino isto. I jako dobro za da se pije. Ovo je jako zdravo za decu, pa i za nas, što da ne. Sad letnji period, staviš kockicu leda dve i da vidiš. Odlično, ne treba više, nemoj deka toliko da kumiš. Dovoljno je. Evo ovdje stavi. Tako. Jako je lijep. Nije nije sladak, nije kiseo, tamo onako malo prokislo. Fantastičan. Za mene je to kraj sokova, zaista. Odlično, odlično, nema više. E tako, znači to ćemo sada napuniti. Današnji recept je najzad gotov. Napolju je pogledajte ovu lepotu, zaista sjajno od recepta. Još je izašlo, još su izašle tri flaše od litar i nešto, ali plastične, i to stavljam u zamrzivač. Ovo sad pre nego što stavim u rednu, da izvršimo ovo djelo. Znači, vidjeli ste postupak kako se pravi, ništa to teško nije, malo zahtjevno, bez obzira, treba se malo zaista potruditi da se dobije ovako jedan divan sokić. Umorila sam se, znate zašto? Zato što je napolju pakao, ima sigurno 36-37 stepeni, a mi smo sad to radili po najvećoj vrućini. Odnosno, bili smo u hladu ispod breze, ali opet osjeća se strahovito, teško se diše zbog velikog isparenja. Sigurno sam da će vam se recept dopao, pošaljite lajk. Znači, prs na gore, ne na dole. Vi koji šaljate prvi put lajkove, a ne znate kako, mnogi me pitaju. Znači, preko telefona, onaj prstić koji ide na gore, to se pritisne, ne onaj na dole. Eto, da ne pogrešite, onaj na dole znači da vam se recept ne dopada. Potrebno na Facebook stranici, slikajte mi ako napravite, vidite kako ja vam lepo to slikam. Slikajte mi obavezno i pošaljite mi sličicu. Deka je napolju pere ono suđe sa crevom, a ja ću... I ja... Sa ledom. Koji je ovo sok kralj? Kralj sokova. Sad sam ga prvi put probala. Oduševila sam se, zaista je sjajno. Ne želim, ovo što smo se namučili i što smo zaista potrošili malo vremena. Evo za sljedeću voci, čujete da škripe vrata. Znači, ako vam se taj recept opadne, znači lajkić ide na gore. Pišite mi i dalje na kanalu, javljajte se, družite se i prijavite se. Znači, dragi moji, prijavite se na kanal obavezno. Subscribe imate tamo sa desne strane, onaj pravogončić, pa se prijavite i sutra ujutro ćete znati koji novi recept je baka objavila. Do sutra ujutru, baka vas puno pozdravlja, voli zaista i ljubi. Budite mi srećni, zdravi i veseli, dragi moji. Ljubim vas odavde do neba, do zvezda i zna se. Do Boga. Čujemo se već sutra ujutru sa nekim novim receptom, sa nekim novim iznenađenjem, možda i sa nekim hitićem. Ostanite, družite se i prijavite se. Ljubim vas, dragi moji. Eto, to je ispustio za malo da vam kažem. Znači, ostane vam to u rerni, kad to završi, ostane vam do
do sutra dan da se lepo ohladi, spakujte u police i ne brinite. Tako možete stavljati i kuvom paradajz i sve ostale asokiće da ne razmišljate i da ne stavljate nikakvi konzervans, nikakvi vinogran ili koje kakve salicile i šta ja znam. Ovo je jako, jako zdravo, poslušajte me, napravite, malo jeste zahtjevno, ali je zadovoljstvo fenomenalno. Živjeli, dragi moji, osvežite se i uživajte. Verujte, ovo je melem za dušu.